Pre svega, stvarno je neverovatan osjećaj ponovo biti Grand Slam šampion ovde na US Openu, samo 2 meseca nakon Wimbledona. Znao sam da je Del Potro u formi i da će izaći na teren sa agresivnom taktikom, servis, forehand, naravno. Znao sam koji su otprilike neki šabloni, tako da kažem, kretanja i igre njegove, pa sam pokušavao da nametnem svoj neki tempo i tome sam uspeo. Presudni taj 8. game prvog seta sa 40-0 za njega, na njegovom servisu uspeo da ga breaknem i stvarno igrao dosta dobro. Onda sam malo izgubio kontrolu nad mečom tamo negde sredinom drugog seta i tad sam imao stvarno sreće da ne izgubim i drugi put servis, da on ne servira za drugi set. I ja mislim da je presudan bio u stvari taj drugi set. To je ta neka rezultatska klackalica koja se dešavala tamo u taj breaku. Svaki poen je bio nekako bitan, nekako na ivici. Ne znam, mislim, ključ je verovatno bilo neko strpljenje, vera u presudnim trenucima, izdržljivost, koncentracija i to je to. Hvala ti najlepše. Hvala.